Magdalena, čau. Trenutno se nalazimo u Budvi, u pitanju je Stari grad. Hajde da vidimo čega sve ovde ima, onda ćemo se uputiti ka centru. Za početak pozdravit ćemo jednu našu drugaricu iz Budve, a to je, kako se zove, Bubu? Saja Kuzunović. Pozdrav za Saru Kuzunović, poljubac. Nije ofiša spina. Ne glavaj. Žeto. Evo je. Vidi kako je lijepa. Ovo su i karte od muzeja, cena 2,5 evra po osobi. Pogled je predio. Imamo i durbin, 1 evro košta. Ovako, sad smo se popeli gore. Još malo pa smo na vrhu. Evo ga bunar želja, zamislite želju, ubacite evro ili neki drugi naučić. Tata će sada zamisli želje, Bubu da ubaci. Ajde Bubu, ubaci! Pa se ne upadneš do... Bravo! Evo da i ja zamislim želju. Ako mi ne upadne telefon, ništa nisam uradio. Sad se penjamo još gore. Evo još jedan pogleda. Evo nas i na vrhu. Pogled je predivan. Eno jedne jahte. A evo i zastave. Bubu, ti se dopada ovde? Da. Je lijepo? Da. Je lijepo? Da, jako. Ajmo sada u muzej, Bubu, da vidimo šta ima. U biblioteki. Ćeš neku knjigu da čitaš? Nećeš. Ja ću sad ne ovdje. Bubu, ćeš u arheološki muzej? Da. Ajde. Cena karte 2 evra po osobi. Ovo je rimski period. Bubu, evo ga doktorski set. Još par kratkih kadrova. Samo sam ja, čao. Bubu, vidi kako lijepo radić. Izgleda će kiš.
Bobol, ti se sviđaju brodići? Da. Su lijepi? Da. Prelepi. Evo jednom slatkog parkića za decu. Bubu, pašćeš, saček. Evo mala palmica. Ima i ovako neka penjalica. Polako. Evo i parkića. Daj kad jedem, ja bih vam rekla da malo stane. Koje si kupila? Evo i plaža. Mislim da se nalazim u dvorištu nekog vrtića. Ovdje ima tako raznoraznih spravica za decu. Ajde, Bubo, evo ti kućica jedna. Penji se. Bubu, šta smo kupile? Kupile smo Mašu i Medu, ajde otvorit ćemo kod kuće. Ajde, Bubu, da otvorimo. U pitanju jedna sličica. A Bubu je zvukla Medu. Ćao, Bubu, njega nemaš. Toliko od nas za danas iz Budve. Budva je prelepa, ja sam oduševljena, može da parira najlepšim i najvećim svjetskim turističkim centrima. Svaka čast za Budvu. Bubu, ti si svidjela Budva? Da. Ajde, pozdrav svim drugarima. Ajde, ćao svima. Ćao svima, lajki na njegu. Hvala što nas gledate, poljubac. Hvala što nas gledate. Pa, pa. Magdalena, ćao. Posle Budve putili smo se ka Petrovcu i evo nas sada na šetalištu. Hajde da vidimo šta ovdje ima i šta se dešava u Petrovcu. Šta je to, Bubu? Jaje. Još jedno. Pauku ćemo napraviti u restoranu Galija, koji se nalazi odmah uz more. Pa idemo do konja. Je lijepa piletina, Bubu? Da. Baš je ukusno, odlično. Pogled je predivan. Nešto se smračalo da neće kiš. Cijene su dosta povoljne, ova porcija je 7,5 evra, ali tu ima čak 350 grama. 4 porcije koji baš je ogromno. Ovo je porcija, verovatno za dvoje. Evo i naše pice. Ona je 6,5 evra, 500 grama. Pa isto bi moglo za dvoje. Pa, pa, buhu! Sada smo se uputili ka onoj tvrđavici koja se nalazi na kraju šetališta. Da vidimo šta tamo ima. Približamo se tvrđavi. Stigli smo i do tvrđave, ovdje se nalazi ovako, ubaci se oko 1 euro i dobio se kao suvenir ovako novčić. Ajmo sada gore. Thank you.
ste se pitali gde je Magdalena, da su mi bili na tvrđavi, odgovor je jednostavan. Evo je na trambolini. Šta je bilo? Šta, prove na trambolinu? Na trambolini, ona se boje. Pa što to veze? Pa što ima veze, Bubu skače. E, Bubu su uplašena. Ajde, izlazi. Ajde. Eto, vidiš da nije ništa strašno, što ima veze što je providna? Eto, Bubu, bravo. Što ima veze što je providna, slobodno. Bravo! Evo nas u Petrovcu, pokušavamo da ostavimo nešto za Bubu, evo u Buba Maricu, ali... I uspeli smo! Bubu je dobila novu drugaricu, Buba Maru, ona je kod kući spala. Ćao, Bubu! Toliko od nas za danas iz Petrovca i ovde je mnogo lepo. Pozdrav svim drugarima, još jednom i puno poljubaca sa mora od Magdalene i mene. Ajde, Bubu, pozdravi sve, čao. Ćao svima, dati neki ovo. Hvala što nas gledat. Ćao. Ćao.